neće trajati samo danas, već će brojne besplatne manifestacije trajati sve do nedelje i moramo da kažemo da je veliko interesovanje, a ono što će građani moći da vide, to su neke predstave u pozorištu, zatim izložbe, svemirski muzej i mnogo drugih manifestacija. A mi smo napravili jedan prilog u Novom Sadu, tako da sada ćemo da čujemo. Čudesni svet Pavela Surovoga, njegovo viđenje, Hanina, Mire Brkova. Tako, bravo. Čarobni. Može, čarobni čudesni svet. Da. Čarobni je svet, jel? Čarobni je svet, da. Jednom iz Novog Sada, malo pre sam napomenula neke izložbe da će građani moći da pogledaju, a jedna od njih je Čarobni svet Pavela Surovog i njegovo viđenje Haljina Mire Brtkove, koja se otvara večeras u kulturnoj stanici Ječe, gde se mi trenutno i nalazimo u 19 časova, a više o izložbi pričam sa autorom. Pavel, dobar dan, pre svega hvala vam što govorite za 150 minuta. Evo, za sada je izložba u pripremi, ali šta nas to očekuje večeras kada sve bude spremno? Da, danas ulazimo u jedan čarobni svet, mene kao kolekcionara i fotografa, ali i stiliste, svetlara, direktora i scenografa cele ove postavke, kao i na fotografijama, tako i uživo. Znači, dvorac, Ečeg, ima tu čarobnu atmosferu, dvorčeva, a ova celokupna magija na fotografijama se uklapa i misticizam upravo u ovaj, kako bi sam rekao, prelep ambijent, pošto ovdje imamo i kraljica, ovdje imamo i anđela, imamo i ratnica, imamo različite likove koje sam ja kroz Mirine Brtkove, Haljine ispričao. Ja sam te Haljine najprej kolekcionirao, znači skupljao. I onda sudbina je bila takva da nas je spojila. Ja za života Miru Brtkovu nisam poznavao. A kad sam došao do Haljina i video, da sam bio u jednom periodu kad sam stvarao dva moja prva projekta koja su bila jako uspešna, Koronu i Tron, onda sam uvideo da mogu da ispričam odu jednoj velikoj umetnici svetskog ranga, a te Haljine, kao vidimo na fotografijama, a sve ostalo, znači od dodataka, cipela, asekoara, minjuša, torbica, šlemova, mačeva, ladi, škrinja, to je sve iz moje kolekcije i tako sam ispričao te, svaka Haljina me inspirisala i ja sam se bavio i narodnim nošnjama i etnografijom, a pošto je Mira koristila u šivenju svojih sukanja stare materijale, ja sam odmah prepoznao njenu nekakvu tu viziju, šta je ona htjela time da kažu. I ove fotografije, ova izložba, da će biti živi modeli, da će biti modna revija, moći će da vide modnu reviju, govore kako se može to dovesti na jedan svetski bog nivo, jednu mistiku, fotografija. Da je veliki raspon, kako ste rekli, narodne nošnje i ratnice i kraljice. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu, svakako dolazimo večeras na samo otvaranje. Evo, čuli ste šta je rekao sagovornik, autor ove izložbe koje će Novosađani imati priliku večeras da pogledaju, još jednom ću reći, u kulturnoj stanici Ječeg sa početkom u 19 časova. Eto, toliko mene za uključenje, samo da kažem još jednom sreće i prođenu dan u Novom Sadu.
Dobrodošli u večer, u stanicu. Danas sam ja domaćin, tako su mi javili. I drago mi je da ste došli na ovaj čarobni svet koji smo danas pripremili za vas. Moja priča sa Mirubrtkom počinje 3. januara, kad je bilo nevjerojatno vreme, kad se nikome nije išlo nigde, i mene je jedan put, kako je sudbina, Bog odveo da upoznam Mirubrtku. Ne da je upoznam dok je živa, nego tek kasnije. Na prvi pogled sam se zaljubio u njene Marine i to je bio jedan moment koji ja, zato što je ona bila profesionalka kao ja, zato što je ona skupa narodne nošnje i sve ostalo. Znači, dobroveče svima, dobrodošli u kulturnu stanicu Ečeg, jedan preletni dvorac koji zaslužuje ovako čarobnu bajku, jednog maga, jedne poznate svetske dizajnerke Mire Brtkove. Kako sam rekao, taj put je bio 3. februara, predno 4-5 godina i tada po snežnom poledici sam upoznao Miru Brtkovu u Staroj Pazovi i odmah sam se zaljubio u njene haljine. Nisam je poznao od života, ali kako kaže Simonina Stanković koja je pisala esej o ovoj izložbi, mi smo se upoznali u van vremenu, znači mimo vremena, mimo sveta i tamo i pripadamo, kako ona kaže ovdje. Ta ljubav je bila takva da sam prepoznao njenom radu u haljinama, pošto sam se bavio etnologijom, u to vreme sam fotografisao projekat Korona i Tron, koji je imao veliki uspjeh u Novom Sadu i u svetu, od Pariza preko Sankt Peterburga, Moskve, Praga i svih ostalih zemalja Slovenije. I tada sam shvatio da te haljine koje su u mojoj kolekciji zaslužuje Mira Brtkova da bude ispričana jedna velika oda o njoj, pošto je ona bila zaboravljena 50 godina. Bila je, kako kažem, nije bila shvatena u svom lokalnom okruženju, kao svi umetnici koji vedre po svetu, koji putuju po Rimu, po Japanu i po celom svetu. I tako je nastalo da sam ja počeo da skupljam sve ovo što vidite pored haljina, što ove devojke ovdje danas su živi modeli, sve što drže u rukama, šta imaju na glavama, šta imaju obučeno na nogama, cipelice, minjuše, sve, sam skupio da bi mogao ćiline, pozadine, sam skupio da bi mogao ispričati priču, jer priča o Miri Brtkovi mora biti na jednom velikom nivou. Čak sam imao je i puno straha, pošto Korona i Tron su bili jako uspešni i tu sam postavio sebi pitanje da li može još nešto bolje, da li može još nešto veće što će da odjekne ne lokalno, ni regionalno, ni državno, nego svetski. E, da bi sam to postigao, morao sam uložiti puno para, puno ljubavi, puno znanja. I ovo danas ovdje gdje stojimo je promocija, jedan novi promo toga što nas čeka u budućnosti, što treba da putuje u Rim i po svetu. Da bi ljudi shvatili Mirine haljine, ja sam ih reinterpretirao, njenu maštu stelesnio u ove fotografije. To je i modna fotografija, to je i, ali više od modne fotografije, jer svaka ta fotografija nije obična katalogna fotografija, nije nevjerojatna fotografija, to je fotografija koja ima jednu moć, koja prikazuje žene, a prikazuje žene na različite načine. Znači, ovdje vidimo radnice. To je haljina ove devojke što stoji to. Sada u Bojinu nose takve haljine. Imamo anđela koji stoji sa mačom, vizantinski
bizantinski stil. Imamo crvenu kapicu koja sedi na škrini, imamo crnu opasnu mamu koja ima zminu, imamo kraljicu sa zminom i imamo grdanu koji stoji sa vilama. Kako sam rekao, za medije od danas će Mirine haljine vrijediti 10 puta više. Pošto svaka žena koja dođe na ovu izložbu i muškarac ili devojka, svako se ogleda u toj fotografiji. Svako ima svoj karakter i svaka žena bira koja joj se najviše sviđa. Cilj mi je bio da postigne da svaka žena izabere koju ona hoće. Da li hoće da bude kraljica, da li hoće da seče glave, da bude ratnica, da li hoće da bude zavodnica, da li želi da bude kraljica, da li želi da bude zlatrdana. I ovo su samo neke alegorije koje danas možete vidjeti, ima i više, ima i iza vas, možete vidjeti jer su dami. I tako će ići ova priča koju ćemo pustiti danas promotivno, specijalno, u ovakvom lepom dvorcu što i ova priča zaslužuje. Na ovom projektu hoću da kažem, asistentkinja mi je bila Ana Čusova koja je ovdje sa nama, ima 83 godina, koja, Ana, da vam mogu da vas vide ljudi. Imamo 2-3 projekta u planu koje moramo da završimo, ali ovo je sada jedan veliki prioritet. Znači, tu je bila gospođa Čusova, a tu je i podrška moje supruge koja je ovdje, koja će danas doći vama, on im draga da dođe, koja je bez nje. Koja je bez nje, tako te ne bi bilo, da ih poljubim javno, koja je istrpela i ove, i te dane kad nisam bio kući i sve, i stvarno bez podrške, tu je i sin, ne znam da je dal ga još bolestoma, jer je danas postavio izložbu i tu je prevashodno moji roditelji koji sve finansiraju, koji su mi podrška, koji tu svugde sa mnom i taj dan sam želeo da živi. Da i roditelji vide svog sina uspešnog i da i oni osete malo te slave da su me izveli na jedan dobar put. Što se tiče sada, još da pomerim ovo, metar, ne znam, ono razvodno skitskoj pesmi koju je otpevala, sad se svi začarani u ovom dvorcu i sa ovim fotografijama, da znate sad. Zahvalio bi se i gospodinu Klačiku. Thank you.
da bolj koš, koja je skolo, astra, dobroveče. Ovo je već treća kolekcija umetničkih fotografija koje otvaraju prozor neke druge svetove van prostora i van vremena na koji sam ispratila Pavela. Prva je bila korona, druga tron sa ratnicama, sa svetim ratnicama. I treća je ovaj susret magični Mire Brtkove, velike umetnice, isto tako multimedijalne i posvećene kao što je Pavel Surovi, isto tako veliki kolekcionarke strastvene kao što je Pavel. I jako se nisu poznavali tokom svoga života, jer je Mira otišla u neke više svetove 2014. Ipak su se neminovno susreli na tom, ukrstili su im se putevi konačno. Jer je Pavel u svojim istraživanjima, u pauzi između stvaranja, u svojoj alhemijskoj i vizualnoj laboratoriji u Kisaču, krenuo u nove potrage da bi upotpunio svoju kolekciju koju će ostaviti iza sebe, nadam se, narodu i zemlji koja će to poštovati. Jer je sakupio do sada neke neverovatne artefakte, eksponate etnografske. To nisu puki predmeti, to su predmeti koji pričaju priču, kao što i ovaj aspar, skitski konj, priča priču, kao što i na meni ovo glavlje iz Pavelove kolekcije. Tako je Pavel u svojim čarobnim škrinjama punim blaga, vidite samo jedan deo tog blaga koji plovi na njegovom jedrenjaku, magičnom, naravno, kako drugo može biti nego magično. Zato su izrečene magične reči da bi vas polako uvele u taj svet, jer prelazi iz realnog, takozvanog realnog života u ovaj svet nije lak, pa sam vam malo olakšala, nadam se da ste lako uplovili u ta mora. Pavel Surovi je svoju trilogiju završio ovom izložbom, ovom kolekcijom, ali već dalje slede nove plovidbe, o kojima nećemo sada pričati, ali svaki put je to nešto novo. Jeste to na osnovi ove fantastične estetike, estetike koje svoje uporište ima ne samo u Pavelovoj bujnoj mašti, fantazijama i vizijama, nego i u njegovim poniranjima neka dublja znanja koja se dotiču drevnih misterija, filozofije, mistike, religije, religija, davnih nasljeđa i čitavog jednog pogleda na svet, jedne vizije sveta koji je konglomerat, amalgam svega najboljeg što se nataložilo vekovima kojima mi znamo za sebe u ovih 12.000 godina. I idemo i plovimo dalje, nešto će valjda ostati za nas. Za sada, ovo što je ostalo, treba da poštujemo i treba iz toga da stvaramo nešto novo. Svojom vlastitom alhemijom, snagom, tabak na skitsku. Da jašemo na svom aspaku, na svom konju slobodni, kao što radi Pavel. I zato sam ja uvijek tu da ga podržim, jer mi smo svi upoznali jašući konje, svako svog konja, puno ga lopu po sebi. Pavel i mene vežu zajedničke vizije, zajednička poznavanja nekih dubinskih slova, slovenske, skitske, evropske istorije, hrišćanstva, drevnih religija i mitova, ali i jedan odnos prema budućim. Jer Mira Brtkova je isto bila tako jedna složena ličnost, veoma avangardna, a opet sa jakim uporištima onom najboljem iz tradicije. I to je zapravo ta magija i ta alhemija, kada se prošlost i budućnost susretnu u sadašnjosti i trenu večnosti. I upravo ova izložba, kao finale Pavelove trilogije, jeste rezultat te alhemije, zato plovimo dalje u večnost. I ovim proglašavam ovu čarobnu izložbu otvoreno. Hvala vam, Mirka. Zamolio bi Ondra da donese te šampanjac, da dođe i gospođa Čusova i moji roditelji i Dragana da ovako sa konjem, da, i čižme skitske, na konja samo u čižmama. Da, a i onda imamo jedan lepe minjuša secesne i jedan
krst koji je stari krst, na drevni, na neki, da, na amulet, i onda imamo tu narukvice crvene i tu je i crveni prsten i crno-bela narukvica. Znači, danas Simonida Stanković, outfit Pavel Surovi, suknja Mira Brtkova, i danas je ulepšala ovo veče svima. Da. Imamo i jednu staru skitsku keceru, tako su skiti zavrtali, koja ide uz konja, kako se kaže. E, hvala vam svima, živeli i uživajte. To je to za danas uveče. Čao. I onda da idemo. Da, samo da tu jedna slika. Da, to je naša ustanova kulture i
Yeah.
Kako sam počeo da radim Miru Brtkovu. Devojke kojima je došlo loše od narodnošnje, pošto imaju 4 pocuknje i tako, ja kažem, ajde, pošto nije se više moglo s njom raditi, ajde obuciti ovu haljinu. I tako sam radio probne fototestove, pošto te devojke nisu savladali, i tamo su već nastajale neke prve ideje, i onda kad su došli profil modeli, onda idemo ovo, onda sam scenografiju nabavio sam puno. Da bi mogao ja da ispričam priču o Miri Mrtkovoj, ja sam morao jako puno da investiram u sve dodatke, jer ja kolekcioniram i za sebe, a kolekcioniram ako vidim neki predmet koji može da mi dopuni neku moju viziju i taj pečat na fotografiji da uradim. Evo tako, počeo sam da skupljam gnjilanska oglavlja, pošto mlada nosi ispod perlice, i sad ja to imam jedno u svakoj boji, to mi je... To je retro stil tamo, početak Hollywooda 1920. godine, sve hollywoodske zvezde su nosile te perlice i tako sam vidio, sad će biti ovo anđel, znači to onda ratnica, grdana, crven kapica i sve tako asocijacije su postepeno, znači nije to sada bilo neko, kako bi sam rekao, stvaranje brzinsko, naglo, da podmoraš, nego je postepeno, bilo je tu i puno i padova, nekad nisam bio zadovoljan s modelima, pošto stalno mora biti nivo veći, znate, kad odradite jedan, kao Troni Korona koji pobedili su u Rusiji 2 puta, po svim evropskim gradovima, u nekim sam proglašen za najboljeg fotografa i tako dalje, znači, imao sam i veliku tremu kako da ispričam tu priču, da to bude, mnogo puta sam pričao da li nije Tron moj najveći doseg, kako u karijernom tom stvaranju. I to duhovno stvaranje u Koroni i u Tronu koje je bilo 2 godine trajalo je onda urodilo plodom da malo drugačije ispričam modnu fotografiju. Moje sredstvo je modna fotografija sa scenografijom. Znači ja u ovom projektu nisam samo fotograf, nego sam scenograf, kreativni direktor, ceo styling radim, znači cvetlar, još pored fotografišem, izmišljam scenografiju i to je to najvažnije. Počkaj, papu, musim... To je to najvažnije, na svetu mi pomaže gospođa Čusova iz Bačkog Petrovca, ima 83 godine, koja zna da šije, popravlja i sve. Znači, neke stvari smo morali da popravimo jer te suknje su bile u lošem stanju i tako dalje, ali što ja kažem, bez tih svih dodataka, i te scenografije, ta suknja može biti Hrdo. Obična suknja kad vi vidite. Iako je Mirina, neko te reći, to je neke suknje neke mire. Ali ovako kroz tu priču gde ja glorifikujem i dodajem tu umetnost na umetnost, kako bi sam rekao, ta suknja počinje da vredi 10 puta više i sad je to priča još zanimljivija. Kako ste vidjeli ovaj spektakl, to sam izmislio da budu fotografije, scenografiju koju sam koristio, znači ćilim i škrinje, stolovi, burat i sve što sam koristio u projektu i da se dodaju svi accesoari od kapa, oglavlja, štapov, ja skupljam štapov, zato su puno štapoljova. I onda počinjem, tako se projekat kristališe, počinjem da koristim štapove, jabuke, mačeve, puške, oglavlja i tako dobijaju te suknje. Veći nivo i veću priču. Fascinantno je da ja vidim u njenom radu šta je htjela da kaže, mnogi to ne vide. Naprimjer, ova plava suknja ovdje, znači to je sa pazovačke kecelje i ona koristi to. Znači ona crvoj kapica, to je opletak stari slovački koji ima ružice. I šta je ona uradila? U opletak stavi Mira Brtkoja, ja sam to opisao, malo to kod vidim, ona je radila za senzualnu ženu 21. veka, ona stvara tu rajsku ženu. Puno njenih haljina su sa čipkom, koje danas nismo mogli vidjeti, nisu ni baš za prikazivanje, koje su u različitim ženskim delovima daju tu senzualnost, erotičnosti koje je ona pravila. Ona je sela u kabriolet, stavila maramu, prebacila tu suknju i
11 sati putovala u Rim. To je ta sloboda. Tako je i žensko telo slobodno u njenim haljinama, sve te njene haljine su za prebacivanje. Ustanem ujutro, prebacim, ne razmišljam. Idem na diskoteku, prebacim čipkasto dole. Idem, onda se poigrava, ima faze. Ima te stare faze koje su faze da sečem suknju, znači od suknje od pod pete, sečem, dobijam mini, dužu suknju, sečem iznad kolena, sečem do, iznad butina. Znači imala je taj stil, imala je kraljevski stil gdje je krojila, tu sam ja sve prepoznao jer studiram druge stvari, gdje je pravila kao žene, kraljice i princeze, kako su se slikali, otvoreni dekolteji, ali nisu kao kockasti kvadrat, pravo u gauniku, znači, i tako, i onda kad sam, i onda sam počeo da kupujem te stvari da bi dopričao tu celu sliku i najviše za mene, tu sam rekao, ne stvaram za druge ljude, nego stvaram za publiku koja želi da vidi moju umetnost, znači, ja gradim publiku koja je zainteresovana za to i ne podležem nikakvim. Pre sam radio neke projekte gdje sam se morao puno kompromisa, onda sam rekao ne, znači sve moje. Kad pravite kompromise, onda ubijate sve, da li sam rekao nema kompromisa i onda je to autentično, znači autentično i nadvremenski i... Kako se prožimaju ta dva umetnička sveta, Pavela Surovog i Mire Brtkove? Čini se da oboje delite sličnu viziju žene i da naglašavate snagu ženskog karaktera, senzualnost i autentičnost. Moja žena je rekla, baš ste se našli. Kad ovako moram malo i lepše to rekla, baš da je bila je... znate, ja sam isto tako, Simoni da je to rekla... Delite istu viziju. Da, ali ja vidim i duble slojove, znači... Senzualnost je jedna, ali kad radim senzualno, mora biti duhovno, to je za mene. Puno je danas i, kako bi sam rekao, i golotinje i sa... Erotičnosti. Ne, i više da erotičnosti u pravom smislu i ovako. I to je pre svega, a meni je bio cilj da na jedan način to bude senzualno, prihvatljivo, nevulgarno, a s druge strane estetski lepo, a proteženo misticizmom, duhovnošću i da je za sva vremena, znači. I šta hoću kažem, proučavam jako fotografiju svetla i fiziku svetla. Kad sada gledam sve te fotografije što slikaju, modna fotografija, oni bilo kakvo poziranje smatraju modnom fotografijom. Ja moje, kao Mira što je pravila, ona je od suknji pravila umetnička dela. Kad suknju isečete i nalepite na zid, ona postaje umetničko delo. I to je imala jedan period kad je stvarala od pačeva različitih tkanina na zid različite. Moja supruga je nosila danas taj pač. I to je od jedno 30 komada pačirano i napravljen kao slika. Znači kad biste slikali jedan deo, uvek dobijate E. Tako i moj rad. Ja, šta ja hoću? Ja hoću da zaledim ženu, da je zaledim kao da je sa nekog srednjovekovnog portreta i da je stavim tačno kako ja želim. Ne da mi ona sada pozira kao makarena gore, dole, levo, desno, to me ne zanima. Znači, devojke moraju da budu uformene kako ja, kad imamo, napravimo scenografiju, uformimo i onda tražimo taj pogled kad biste stavili u negde u muzej, da ona bude kao da je iz muzeja. E, to mi je cilj kod svakog, kod svakog stvaranja. Moje devojke se ne smeju, to još hoću da kažem, niti se nikad neće smejati. Jer osmeh je lažan i pravi osmeh je jako teško. Ove devojke u svojim ulogama su takve kakve su i grdane, i senzualne, i jake, i ratnice, i mrske, i slatke, i svetice, i sve, i anđeli, ali u mom pogledu. Znači, to Vjera Mojović je lepo rekla u Ruskom domu da iz svake slike nas gleda padav. I to mi je cilj da to bude... upečatljivo, kao što je Mirino upečatljivo, da i moja ta vizija bude upečatljiva. Hoću da kažem, jako je teško stvaranje, nekad ceo dan dođemo do jedne. Bilo je puno padova, znači modeli dođu nenaspavani, ne može da se napravi.
I sad kad smo došli do jednog nivoa, na mene to onda opterećuje, jer gubimo vreme, gubimo snagu, gubimo sve, a viziju imamo. Znači, nekad puno zavisi od uloge i glume modela. Ako ne zna da to odglumi, onda ne možemo da dobijemo to zaleđenje koje želimo. Da vidite da ste perfekcionista i da ne prepuštate ništa slučaju. U vašem radu spajate umetnost, etnologiju i tradiciju. Veliki ste kolekcionar narodnih nošnji. Šta one za vas simbolizuju? I tam, dajte da se cipak ću paniču. Da, kako birate predmete? Ovako, nekad kod stvaranja vidim predmet, pa onda dobijem sve ideje što hoću da stvorim. A nekad imam suknju, pa hoću sve predmete što mi treba da... Vi imate u svojoj kolekciji. Da. Ali nekad ja idem po aukcijama stalno. I sad ako vidim neki predmet, nekad radim ovako, nekad me inspiriše jedan predmet koji vidim i suknju, pa sve tražim šta ide u tu suknju. A to nalazim nekad odmah, a nekad u nekom periodu posle dva mjeseca, ovo će... I tako idu ti predmeti. Nekad uzimam tako da znam šta ću već kreirati kad kupujem, a nekad su u kolekciji i tamo dođe period, to što hoću da radim. Do sad sam radio sve spontano, znači ne da studijski sednem pa sve, nego imam neku ideju i tu ideju da radimo. Spontano se odvija. I na setu nekad menjamo i pozadinu i sve na setu izmeljamo i nekad taj put je dobar. Znači, kad bismo se samo fokusirali unapred kako hoćemo, onda je to limitiranje. I gospodja Čusova kaže, šta opet skidam? Skidamo druga, ovo. Tri puta presvlačimo, menjamo pozadine i perfekcionista sam, jer sam informatičar od malena i ja gledam svaki piksel. Tako sam editirao u Photoshopu, znači do nivoa... Do nivoa piksela, a u životu idemo do kvarka. A ja u pikselu i onda... Stvarno sve mora da bude, koristim simetriju, nekada simetriju, sve mora da bude slađeno, koristim to što fotografije ne koriste, plavo na plavo, crveno na crveno, kontrast, ako ima ružice, onda sve je ružičasto, znači nekad radim jako kičasto koje mora da bude profesionalan kič, lep kič, a nekad onako čisto, zavisnosti od ovoga. To dobro ste rekli, znači spajam sve, znači srpsku tradiciju, slovačku, bilo kakvu tradiciju koju mogu da ukomponujem i pravim i čak svoje oglavlje. Znači, ovo što ste vidjeli, minjuše pravim i... Odakle fascinacija narodnom nošnjom i tim etnotivima? Stare bake su me naterale, da ovako se priznam. I pravio sam prvi festival slovačke narodne nošnje. Nisu hteli da, ano vrijeme, nisu hteli da zajme. Pa sam rekao, pomoć da si pametni. Onda sam kupio iz svih mesta šta mi je trebalo. I onda sam došao do 1000 komada narodnih nošnji i svega i tako je počelo ta moja ljubav. Onda sam video i kako je ljubav protekla kroz simbole. Ja sam se prebavio grafičkim dizajnom i studirao sam stare. Kako su ljudi, mene zanima, kako su ljudi izmislili svastiku, kako su ljudi izmislili krst, kako su ljudi izmislili sunce, krug i tako. I onda sam uvideo da na starim narodnim nošnjama su ovi simboli. I oni su tamo umetnuti da bi imali neki značaj, neko čuvanje, neko beričetnost da odbranjuju od zla ogledalca, da odbije ukor crveno, da odbija kad se dete rodi i kroz tu simboliku sam onda zavoleo narodne nošnje. Ovom izlogom čudesni svet Mire Brtkove zaokružili ste biologiju. Koji je sledeći korak? Kuda vas vaša mašta dalje vodi? Zaokružili smo, ali ovo je bio samo probu veliki. Ja još radim dva godine na tom projektu, jer imam kolekciju pozamašnu i želim što više devojaka i što više raznolikosti. Sad radim... Samo delić što smo već... Da, samo delić i tu treba da preraste u jednu ogromu. Treba tri dvorca i četiri dvorca. I vidim se da je dvorac bio mali. Za takva dva umetnika, kako da kažem. To ćemo dovršavati. Radim na knjizi Toronto, treba da bude negde u maju, junu promocija, ako stignem da uradim. I tu su još dva, tri projekta, ali prvom redom imam, fantazija je uvek, znači
ja sam takav da kad radim jedan projekat, uporedo već u glavi radim drugi. I isprobavam, kako sam vam rekao. Kao devojke ne mogu postići ništa, onda isprobavam za drugi projekat. I tako već imam sljedeći projekat koji se zove Etno Renesansa, koji je već odrađen, ali sad treba s profi modelima da ga materializujem. To je bilo od umornih devojaka i ovakvog modela. I sad treba da se materializuje, ali dok ne završim, ove godine sam rekao i obećao sebi da ću završim i rubrtku na miru, ne treba mi da vijam, da trčim i sve. I kad se to završi, onda će ići knjiga sljedeće godine Mira Brtkova, Pavel Surov, jedno prelepo kolekcionarsko izdanje. Očigledno vam inspiracije na Marka, puno uspjeha, dalje radu i radom sa vašim budućim projektima. Da, hvala, puno zdravlja, prvo to je prevashodno jer sve pripreme oko ovoga su jako stresne i da nemam roditelje, da nemam gospođu Čusovu, Ondra i još jednog Sota iz Slovačke, teško bismo mogli to da postavimo, da odradimo i treba ljudi koji podržavaju, tu su i porodica i tek tako mogu da se ja opustim, da znam da je sve kako treba da na miru radim. Samo kako da vas, mislim, oni u tome i kako da vas... Pavel Surovi, direktor kulturnog centra Kisar. Ali sad u kontekstu ove izložbe, da samo reći da, da, možete, nego možete, da, možete. Šta vas određuje najbolje? Grafički dizajner i modni fotograf. U tome sam uspio. Grafički. Zato imam nagrade svetske. Grafički dizajner i modni fotograf Pavel Surovi, uvijek u našem.